Da li sam ja tragedija ili komedija? Ili možda jedno i drugo? Jer najveća je tragedija kad se smeješ od boli. A najveća je komedija kad plačeš od smeha. Da li sam ja čovek koji sanja da je leptir? Ili sam leptir koji sanja da je čovek? Jer obojice sanjaju. Potom, u snu žive kao na javi. Evo malo do one kafane, u Nebuli, sektor 4. Ajde. Ja sam pre neki dan sanjao, vidi ovako, znači, ulazim u prodavnicu, kupujem hleb, Pavlak, jogurt, mleko, kupujem toalet papir i sad muvam se tamo po onim rafovima, znaš, i dolazim na kasu i on mi kaže 1000 dinara i ja platim. Ja nikad nisam čuo čudniji san. Pobegla mi lisica. Ste vidjeli neku lisicu? Lisica? Ne. Ovdje ima samo krokodila. Ne. Čoveče, sad je lisice. Svi znaju da je ovaj kafić pet friendly samo za krokodile i za mungose. Ne znam, nije mi jasno. Evo, stižem kafa. Jel ti to nova frizura? Dobra ova kafa, čoveče. Znaš da sad imaju neki novi kafemat, neki novi aparat sa Madagaskara. Divota jedna, ne možeš da veruješ. Da. Evo vidi ladno karte stiže. Evo, izvolite. Kakve su to karte? Mogu ja? Čekaj malo, ne može. Pa ne znam baš da li bi smela. A što? A da je damo da gleda ovako samo iz ruke. Ne znam, jesi ti punoletna? Koliko ti imaš godina? 30. Ne može. Nema šanse. Ne može, sa maloletnima nećemo njemu posla. Ne može.